I dobrodošli ljudi u moj prvi gameplay CSGO. Danas ću da igram sa mojim drugom Lazom. Znam da je malo upičeno potpisan, ne zamerite mu. Sad ćemo da igramo Wingman. To je onaj mod kao competitive 2v2. Verujem da svi vi već znate. Vidi ga on gold. Nova. Valjda sam ja. Da, pišite mi u komentarima da li je kvalitet dobar i da li secka mnogo. Pošto ono ne znam kako će da radi ovo, sam uključio samo podesio sam na 50 fps jer 60 možda malo mnogo za moj kompjuter još. Nisam mnogo smanjio rezoluciju, samo malo i to. Evo ulazim u meč. Da, na kanalu mi pišite ispod koje biste još igrice želili da snimam. Dobro, ovo mi je dobro, nije loše sa FPS-a. Malo će možda da pada. Kako brine studi. Opa. Good job. E, ovo mi odgovara, po vama. Rezoluciju stvari odgovara. Sad ću da igram u ovoj rezoluciji, ovo mi odgovara. Znači nisam provalio da rezoluciju utiče na ovu, na umanjenje ovog strelice. Kako kažem, crosshaira, ne znam da se kaže na srpskom, pa kažem strelice. Tako je, mladić. U mene savje pe. E, glupo, ne glupo. E, da. Javi se Lazu ljudima, molim te. Molim? Šta bre moliš, javi se. Kaži ko si, šta si, šta radiš. I za koga to radiš? Jebim za tri cinte koga, ko oći ti godi, oći. Zna. Pa zar si, nisam ja popisao X i basi. Moj? Ne, ne. Ja sam se prej potpisivo mladi, ne, ex je bacah. Pa sam onda promenio mladi ludi. Jer im bilo glupo. Sad dobro. Push. Ono sad kad mi jednom zabode miš pa onda me ubiju, brate. Evo ću. Neće. Bravo za tebe, retardi glupi. Jedan u šumu, gore. Haaa, digo, kurac. Gde? To je zdašu. Jedan je ovdje, ubio sam ga s digovom, jedan sam ubacio u kuću. A, u pičku materinu, jebeno ime. Neći kao. Bravo, čero moja luda.
Dobro, skoro imam full ovaj armor, pa... Mamu mu ja i onaj tek 9. Gore na skaču. Ima što moj kaljuš. Prvo. Jao, jao, neću valjda ponovo tu da uradim. Ne, nisam to ponovo uradio. Poroko sam on je u šumici. A brate, lagano sam odigrao Iko. Kupio sam, to jest ništa nisam kupio, samo onaj stopku šuma. Šuma, tamo kod onih letvi tamo. Tako je mno. Ono kad imaš famas, pa ono kao ono šuma. Reši glupane, brate. Kajnji se preko drveta noge. Kaki pederi moj. Oba su u kući nas pravi. A bojica. Jedan si popio. Vidim. Vidim. Joo. Desi. To je to, brate, znao sam šta će se desi. Tako su ti desni, brate. Da, brate, ali kasno sam te čuo, znači kasno mi idu refleksi i ne mogu. Aha, da, da. Možda sam scout, brale, scout, idemo. Treba sam kupio nekog što ćeš. Au! Damages. Da je. Da su. Damagovan. Si gubio je. Dao me sarer, brate. Tu ti je negde jebemo malo. Ja mislim da ne spratu. Nisi bio na spratu. Gratis da je ovo kod je dole bacio. Odakle tebi op? Šta odakle? AWP odakle ti? Pa odigrao sam jednu iku, već sam ti rekao. Kako si čip? Mrtav! Što mi sad i frame dropovalo? Gde? Kraj bato! Promašuje me svoj vreme i ja ga samo jednom. Bam bato! Utao sam da uzem AK i bacio sam moj UMP, hebio. Ne treba mi ovo više bre, e, uzmi AWP jabote. Ne treba ni meni, ne znam. Nisam ga pristio. Ja ću uzmem ovaj M1S. Ja obično M4. U kući se čujem. Otvori nešto rad, gore nešto. Auuu, bato, ali me prosuo lik, nisam ga vidio. Drugi ti je napad. Ništa, čakaj ga... Drugi mi je na kurcu, eto gde. Čakaj ga u štaku, brate, tu, eto.
tu se negde zaštaka i čekaju. Iti, a? Iti. Neću ti meni. Koja da iti? Brate, ja mislim da se čula negde vrata. Pa jesu, čuo sam, kurde. Ja mislim da će pobjede. Ne sme ima op, ne zna kako. Kraj, brate, kraj. Sam ti rekao ima op, ne može nikako da mora tako neko. Da li će Diggle da pomogne, a? Šta kažeš? Ne, pomogu da ti daš. Tebi, brati, ti što igraš CSGO, igro si dok nisam ja igrao, nismo zajedno ono... Šta igram, bre? Pa nismo dugo zajedno vežbali, kupri. Kurac! Bre. Gde? Tu, bre, bio je tamo prozor. Da se penjem s druge. Penj. Daj bre brate, da li sam toliko retardiran? Sad sam telo da ti kaže kako to ideš u stepenici. Kraj brate, nema me više, nema me brate, ne mogu. Ko jabla magije jebote. Ništa, idem pistol brate i full ovaj armor i sve. I ovako pobeđujemo rundu zbog tebe. Dobar mu M4 bre. Znaš gdje je ovaj ili da plantam? Kraj. Hoćeš M4, ja ću uzem kažeš. Neću brate, uzao sam, uzao sam pumpu. Gdješ kako će i cepa fičko. Aj, ček. Si ga uviđao? Ne. Jedan šuma tamo pravo... Čuo sam, čuo sam. Čuo sam kako skupuju, jer ti je mnogo retardirano. Je, skinuo sam mu brate... 67 health-a. Gore ti je brate, gore, čim se papneš u stepenici iza leđici ti bude. Ne uz te, one druge. One druge, gore, one druge stepenice, brate. Na sprat kad se penješ. Da, iza leđice ti bude. U tom smeru je to. Tako je, mali. Šta, odvukao si mu pažnju s mukom. Tako nešto. Na taj fazon je bio. A mogu sam i da baci smoke pa da plantam, nego sam zapredenim. Kakva je ova no gay slika? Mnogo. Čovjek ima i... Majke mi, znaš da u travicu mi je ispod Los Angeles. Daj bre brate, koliko sam ga puta pukao, samo dva hita, mrš bro. Dvojica, su jedan ubio. Sad idemo u kuću, plantaš odmah, ja te čuvam, može? Moj? Imaš bombu, bro. Kupio sam smoky.
Ne znam bre gde. Haa, odi kod mene. Imao je kaljaš, kako imao kaljaš? Ali sam zabuo, brate, jednu tačku. Krov garaža. A gledaj tu okolo, brate, možda ti to ne. Zapis. Dobro, nema veze, brate. Dobro, još ova runda, pazite. Nemam bombu. Pičko, ja nemam bombu, ja mislim imam. Odakle? Random pucolik, random, veruj mi. A odakle, gdje je bio? U dozgo, brate, se graže, može da se puca to. Imaš onu drugu poziciju, na gražu. Koji šupa? Odmah dozgo bre! Isto na garažu. Jedan. Nemoj tu da izlaziš, nemoj je. Ti ti pukne s garaže. Sigurno da je garažu. Pa brate, mene je pukao s garažu u glavu. Ali ja sam isto njegov. Ja si iznubarisao... Samo tako. Sad si izblamirao u klipu. Koji preklipare ti si rekao? Snimam bre. O tebi, aaa... Ne znaš da snimam, a? Ne. Epo jebi ga, sad znaš. Sad će bude jedno tajmo. Šta je to? Čuo snaš? Sad će da gi pobiješ sve. Na svetog Panteliju će da te pronađu, vari mi. I tebi bombu. U stvari hoće. Au, pičku materinu. Zabavi miš jebi ga. I to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela, bacite like, share. Šta je bro? Ček, ima još jedna. Još jedna, da. A što si spalio bre, fail, je. Ja nju šum. Sad ću da ga odradim sa leđa. Kurac. Nemoj ne spreji. Ne. A je... Au, kurac, brate. I to bi bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svidjelo, bacite like. Čekaj bre da odjavim epizodu, jebo. Nadam se da vam se svidjelo, bacite like, share, subscribe i komentar naravno. I pišite mi šta biste još želili da snimam. Puz.